Dobro večer, ja sam Aida Đedović, vi gledate emisiju Kulturno. Zašto? Kako? Gde smo pogrešili? Zar u našem dvorištu? Mnogo je pitanja ovih dana, malo je odgovora. Jednom nam je jasno da posle dva ubistva, prvog u školi Vladislav Ribnikar i drugog u okolini Mladenovca, gde je život izgubilo 17 mladih ljudi, u Srbiji više ništa nikad neće biti isto. Mi nismo isti i svakoga dana od tog 3. maja se pitamo gde smo zakazali svi. I društvo, i škola, i porodica, i sistem. Da li treba tražiti uzroke ili isključivo sanirati posledice? Šta je bio okidač? Društvene mreže, filmovi, serije, televizija, prevelika tolerancija na nasilje ili je imperativ zvani novac izbrisao sve ostalo? Koliko filmska, medijska i muzička industrija kreira svest mladih? Koliko ih inspiriše? Šta im danas nudimo deci? Čemu ih učimo? To su samo neka od pitanja za profesora doktora Stanka Crnobrnju, reditelja i profesora na Fakultetu za medije i komunikaciju. Ali prvo da vidimo kako izgledala nedelja za nama. Ko će biti pobednik 67. pesme Eurovizije znaćemo večeras. U finalu je 26 zemalja, među njima je i Srbija. Naš predstavnik Luke Black u finalu nastupa pod rednim brojem 5 sa pesmom Samo mi se spava. Samo mi se spava. Promocija romana Duhovi Vladimira Arsenijevića održana je 9. maja u Beogradu. Arsenijević je napomenuo da mu je nezamislivo da ponovo osvoji Ninovu nagradu za svoje novo delo. Koncertom portugalske fado zvezde Antonija Zambuže i brazilske gitarske legende Yamandu Koste 10. maja počeo je 24. Gitar Art Festival. Nastup je počeo minutom ćutanja zbog nedavnih tragičnih događaja u Srbiji. Međunarodni festival dokumentarnog filma Beldox otvoren je 10. filmom Još jedno proleće autora Mladena Kovačevića u Domu omladine Beograda. Pred početak prikazivanja filma selektor festivala Igor Stanojević rekao je da su iza nas dani koji su pogodili Beldox porodicu i lično. Stojeći na pozornici, 20 članova Beldox tima uhvatilo se za ruke i minutom ćutanja odalo počast tragično nastradalima u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar i kod Mladenovca i Smedereva. Predstava Naš sin reditelja Patrika Lazića u produkciji Hartefakta, izvedena čak 8 puta na jubilarnom 20. međunarodnom festivalu Kvir pozorišta u Dublinu. Glumačka ekipa u kojoj su Dragana Varagić, Amar Ćorović i Aleksandar Đinđić, dramu Naš sin igrala je na srpskom jeziku sa titlovima na engleskom, tako da je izvođenju prisustvovala kako lokalna publika, tako i mnogobrojna manjina u Irskoj sa nekadašnjih prostora bivše Jugoslavije. Beogradska internacionalna nedelja arhitekture BINA 2023 u svom 18. izdanju je otvorena 11. maja izložbom Daljina koja spaja u likovnoj galeriji Kulturnog centra Beograda. Izložba je posvećena radu uspešnog arhitekte Bratislava Toškovića koji je sa publikom podelio svoje dostignuća za koje je od Udruženja arhitekata Srbije dobio veliku nagradu arhitekture za životno delo 2021. godine. Dobroveče, profesor dr. Stanko Crnobrnja, baš je moj gost, reditelj i profesor na Fakultetu za medije i komunikaciju. Stanko, dobroveče i hvala vam i gledalcima Tanjuga. Što ste došli. Nekako čovek ne zna posle svega što nas je zadesilo, ni o čemu, ni šta da priča. Protekle nedelje, to jest ove nedelje, nisu se igrale pozorišne predstave zbog svega što se desilo u školi Vladislava Ribnikar i u okolini Mladenovca, gde je život izgubilo 17 ljudi, a više od 20 je povređeno. I nekako su vam se slegli malo utisci, svi smo bili zatečeni, mislim i dalje smo, nemamo odgovore na brojna pitanja, pokušavamo da nađemo nekog krivca, da upremo prstom, ali teško to ide. Ja bih samo krenuo od jedne definicije jednostavne, na koju bi usmerio pažnju i mogao malo da na tu temu govorim, a to je ovo. Ako je naše društvo, ne samo naše, nego celo svetsko društvo, jedna stalna borba za moć, onda kulturu možemo da vidimo kao neprestanu borbu za dosezanje značenja.
I u ovoj tragediji mi treba da pokušamo da otkrijemo šta je značenje toga, ne samo za školski sistem, ne samo za celo društvo, nego za buduće generacije koje će taj događaj imati prosto kao jedan prekretnički događaj u našoj kulturi. I šta znači taj događaj? Šta znači? To znači da smo mi pristupili, ne znajući, jednoj novoj kulturi u kojoj su i značenja i vrednosti faktički kalibrisani prema digitalnim tehnologijama koje su toliko drugačije od onog prethodnog analognog sveta, da mi sada postajemo faktički ovisnici od sadržaja koji se nalaze u tim audiovizualnim, digitalnim, interaktivnim, trenutnim, brzinom svetlosti, pokretnim tehnologijama. Koji su šta? Prirodno okruženje upravo za generaciju koja je zadesila ova katastrofalna situacija i za njihove roditelje. Ali oni su upravo ti koji su, kako Amerikanci kažu, digital natives, znači rođeni u digitalnom okruženju koje oni potpuno prihvataju kao svoje prirodno okruženje. I to značenje mi treba vrlo dobro da zapamtimo. U tom prirodnom okruženju oni na dnevnoj bazi imaju samo na TikToku, pazite, samo na TikToku, milijardu različitih elemenata koje mogu da vide i da s njima komuniciraju. To je samo na jednoj od tih mreža koje tvore tu novu stvarnost. A ima ih bezbroj. A ima ih bezbroj, tako je. I mi treba da prosto usvojimo da to znači da mi ne možemo da prvo do kraja razumemo te nove generacije ako se svojski ne potrudimo, mi kao starije generacije. I drugo, mi ne možemo da utičemo na njih načinima i sredstvima koja su klasična i koja su ustanovljena i koja se najčešće manifestuju upravo gde u školi. To znači, s jedne strane, da je naša škola zaostala, zastarela i da je šta? Izvor u velikom delu nasilja. Evo, gledajte, značenje. Juče, pošto sam znao da ću biti kod vas, prva godina studija, moji studenti. O čemu ste razgovarali? Ima i stotinjak. Dobro. Samo jedno pitanje je bilo. Stotinjak ovako ispred mene, mladih ljudi. Koliko od vas ovde prisutnih je bilo u toku osmogodišnjeg školovanja ili gimnazije izloženo vršnjačkom nasilju? Znači, 80% ruka gore. To govori o tome, to znači da ta deca odrastaju u nasilnom okruženju. Mi vrlo volimo da pomislimo da je škola sigurno mesto, što bi trebalo da bude. Ali znamo čak i iz mojih generacija koliko je ta tenzija vršnjačkog takmičenja, nadmudrivanja pa i nasilja, koliko je prisutna. Pa da, samo što je sad dostupnija javno. Ona je dostupnija javno, ali dostupniji su i modeli nasilja novi. Nekad je to bilo kao igramo klikere, pa se išamaramo, pa ne znam, banda iz jednog kraja u drugi kraj. I tako je. Sad su modeli nasilja toliko pristupačni da je jedan mali čovek od 13 godina mogao perfektno da isplanira masakr epohalnih razmera. Pazite, koristeći upravo te mreže i to okruženje. Sve istražuje što je mogu, jer je to na dohvat ruke. Gledajte, dete od 8 godina može da vidi kako se pravi atomska bomba, naravno da vidi, ali isto vreme može da vidi odsecanje glava u Iranu, strahovite prizore jezivih nasilja u Kini i to vršnjačkog nasilja. Svuda su kamere. Planeta je prosto zasejana kamera. Samo u Londonu, gradu Londonu, ima 80.000 nadzornih kamera. I većina tog materijala s tih kamera ispliva nekako na internet. I te brutalnosti koje vi možete da vidite na pritisak dugmeta u svim tim, da kažemo, spiralnim okruženjima, ako hoćete da idete u taj dubinski mračni internet, a deca idu, i to lakše nego odrasli. Zato što odrasli o tome ne znaju ništa. Tamo tek vidite bukvalno sve. I šta je sad to značenje? Dobro.
značenje je to da starije generacije pod hitno moraju da se prilagode toj novoj generaciji koja šta? Ona treba da iznese ovaj vek i ona treba spasi planetu. Čekajte, evo ako sad moram da vas to pitam. Znači to. Hitno prilagođavanje. Dobro, kako će to prilagođavanje izgleda između analogne i digitalne generacije? Ogroman jaz. Tako je. Nepremostiv. Kako mislite da roditelj uopšte može da prati svoje dete i da ide u tu crnu rupu koju ste sad pominjali, tog bračnog interneta? Jeste. Gledajte, tu sad uskaču mediji. I pošto, hvala Bogu... Koji bi imali vaspitnu ulogu, ali tako? Ne vaspitnu. Ne vaspitnu i vaspitnu, ali prevashodno. I sad, to je ispala ružna reč. Propagandnu. Jer, gledajte, propagandom putem medija se mijenja svest ljudi. A naravno, krilatica promeni način mišljenja, promenit ćeš i način ponašanja. Nekom dotično. To ova reklama radi decenijama. Ovo, ajde, kupi sad deterđent, kupi ovo, kupi ono. Mijenja vam mišljenje. Odluke vam donosi umjesto vas. Znači, jednom koncentrisanom propagandom koja će biti 24 sata raspoređena po svim kanalima. A mislite da je to moguće u ovo globalno vreme? Mislim, jer nije Srbija izolovana. Ja sad govorim o nama. Dobro. Ja sad govorim o nama i ono što nas je zadesilo i šta bi mi mogli da uradimo i kao ljudi koji se bave time i kao obični građani. A to je da pronađemo način kako da u to ogromnu ponudu džubreta koja se nalazi u svim mogućim medijima, unesemo jedan konkretan sistem vrednosti i značenja. Vrednosti i značenja. I da guramo. Šta znači za klinca 13 godina brend Tanjug? Nema pojma. Pa ne. Nema. A treba da zna. A šta znači politika, na primjer? I ta isti Vladislav Ribnikar je taj, je li tako? Uz Mošu Pijadu. Prema tome, mi treba da ono što imamo dobro u svom nekom korpusu kulture, istorije, da to sad bez stida i srama izbacujemo napred na te nove generacije i zapljuskujemo tim što je dobro i što je kvalitetno. Znate, ja sam proborac hipi generacije i hipi pokreta. Ja sam bio hipik kad sam bio mlad. Šta je bila parola? Šta? Make love, not war. Šta je danas parola? Evo, pomenuli ste studente prve godine. Danas je parola koju sam ja preveo iz američkog komercijalnog sistema. Sam vidio šta je njihova parola, pa im kažem, danas je parola, jer mi smo, znači, prihvatili kapitalizam. Tako je. Tako. Znači, parola je i slava i lova. Ili i lova i moć. Odnosno, uticaj. A je li nas ubilo to sad kad pominjete, ajde slava, slava, moć, moć, ako nemate novac, nemate ni moć. Tako je. Da li se sve preokrenulo kada se Kim Kardashian našla na naslovnoj strani magazina Forbes? Pa, na neki način. Ajde, želim to da mi objasnite. Ne, ja mislim da se pre toga... Mislite i pre toga, ali ovo je nekako zvanično. Znate, kad se preokrenulo, znači, vi ste mlađi, preokrenulo se kad je Madonna postala globalna hiperzvezda. Tada, sa tim njenim celim paketom. Dobro, ona je dobro showman. Tad se stvar preokrenula, je li tako? A pazite, a Kardashian, to je jedna biznis porodica sa biznis planom. Ali čekajte, ona kad se našla na naslovnoj strani tog Forbesa 2016. godine, svi su bili u šoku da je na jednom takvom ozbiljnom časopisu koji promišlja, bavi se analizama, našla ta žena. I onda je ona rekla sledeće: nikada nisam ni sanjala da bi nešto ovako moglo da se desi. Moj tata bi bio jako ponosan na mene. Nije loše za devojku koja nema ni jedan talenat. Pa, gledajte, to je, znači, da, to je ono što ste vi malo prespomenuli, Andy Warhol prorekao, svako će imati svojih 15 minuta, Kardashian imaju svoju deceniju i više. Forbes je biznis časopis. I on je, nije slučajno, nju stavio na naslovnu stranu, kada već govorimo o tom primjeru, zato što je to uzajamni interes. Ona diže tiraž na svojoj strani, a oni imaju razlog da analiziraju kako je ta porodica napravila fenomenalan poslovni uspeh koji se meri 100, 200, 300 miliona dolara prihoda godišnje. Kao porodica. Možda i više. Milijardu guraju. Znači, to je biznis plan. I tad se to tako javnosti serviralo, ne samo kao senzacija ono tipa politička starleta, nego evo ga biznis plan koji funkcioniše. Ali kad smo rekli o kapitalizam,
Kad smo rekli malo pravo kapitalizam, to znači da smo mi usvojili jedan sistem koji je zasnovan na eksploataciji ljudi i prirodnih resursa. Znači, human resources, naturally, na eksploataciji. Sama reč eksploatacija, odnosno pojam, odnosno proces je nasilan. Vi kad eksploatišete nekoga, vi ga silujete. Drugim rečima. I mi toga značenja nismo dovoljno svesni. Šta znači eksploatisati i šta znači biti eksploatisan? Jer, verovatno, ona značenja iz nekog prethodnog vremena mi baštinimo, pa dobro, sad to ovako, to onako, pa ima tu još one samoupravljačke svesti, pa nije to tako strašno. Suštinski to je jedan surov, vrlo nasilan sistem. Pa je li ovo sve, u stvari, posledice i ovo što se nama desilo tog... Usvajanja tog sistema. Nasilnog u kome, sistema nasilnog i sistema tog kome, sistema vrednosti gde neko ko nije talentovan može da zaradi milione, milijardu dolara. Ali gledajte, talentovan za biznis. Pa može li se biti talentovan za... To je ta američka priča o američkom snu. Znači da neko ko upravo nema ništa, da može da zavrti stvari da ima milione. E pa dobro, kako to ćemo... je ta priča. Dobro. Je tako? To je potpuno u redu. Da. Evo vidimo, tinejdžeri, influenceri, tako je, nikad nisu bili bogatiji. I šta oni rade? Oni zloupotrebljavaju ili, blaž reč, eksploatišu znatiželju publike. I to vrlo manipulativnim sredstvima, ali vrlo veštom komunikacijom. Privlače publiku da stalno dođe i da hoće još. To je veština koju ne smemo da pocenimo. Dobro, može li ta veština da uradi nešto za dobrobit društva? Kako da ne? Kako da ne? Sad je u toj velikom kapitalizmu jedno od najvećih moda takozvani multimilionerska filantropija. A i šta znači to? E, to znači da je kao Warren Buffett, koji je jedan od pet najbogatijih ljudi na planeti, rekao, gle, ja i dan danas živim u kući koju sam živao 57. godine. Ne treba mi na jahte ono, a imam na računu 300 milijardi dolara, od toga ću sve da gurnem u humane svrhe, a moja deca nek se tuku za egzistenciju kako znaju imaju. Pazite sad taj trik. A ta fondacija njegova, Gatesova, ova, ona, to je sad jedna velika moda da se te pare baci u fondaciji, da se izbegne s jedne strane porez, da se dobije novi imidž, novo značenje kapitalizma. A od filantropije od filantropije se dešava to da zaista u nekim velikim komadima oni guraju stvari u neke projekte za koje smatraju da su filantropski. I koje su njima od interesa. Jesu, koje su njima i koje smatraju da možda biti od interesa zajednici široj, pa budućnosti naše planete. Šta je filantropski nekom koji ima toliki novac? Pa, vidite, da bi izbjegao plaćanje poreza, pa on je sad kao još i human. Bill Gates je odlučio kao filantropski da ode pre jedno 10-15 godina iz Microsofta i da napravi tu veliku fondaciju i da ode u Afriku i da eksperimentiše i eksploatiše na afričkoj deci šta? Virus. I šta? Vakcina za virus. I on to radi 10 godina da javnost to ne zna. Značenje toga je da su se ti veliki mega bogataši faktički našeg znanja preorijentisali još pre 10 godina jednu potpuno novu igru koju sad mi treba da uhvatimo. Koju oni igraju. U lice filantropije vi ne možete da odmah, ono što se kaže, agresivno utrčite. Evo morate da pročečkate da vidite šta se tu iza svega toga nalazi. A kažem, Bill Gates je taj koji je sada prosto apcigovao Svetsku zdravstvenu organizaciju. To je faktički firma pod njegovim glavnim uticajem. A vi znate što je to, da ne idemo sad u svoj. Da. Sad smo ovo sve prošli, da sad ne trujemo taj. Tako je, nego da vidimo šta ćemo mi ovdje da radimo. Znači, mi sad ovdje da radimo, šta ćemo ovdje da radimo. Ja vraćam na to. Znači, propaganda kao ružna reč. Ali gledajte, ta ista deca, pa i mi sami, mi smo stalno izloženi kojoj, ovoj ekonomskoj takozvanoj propagandi, odnosno marketingu, odnosno reklamama, je li tako? Tako je. I reklame su smišljene da menjaju svest, odnosno da vam daju motiv da nešto konkretno potrošite, za nešto konkretno. By the way, da kažemo, i ova pojava Kardashian je upravo to, reklama za Forbes i neka inicijativa da neko izvadi $15 i da kupi taj
časopis i to i uradi. Sa šta mi treba da radimo? Mi treba da na nekom društvenom nivou, na nivou medijskih organizacija, na nivou, to se sad lepe želje, zvuči kao lepe želje, ali nisu ni nemoguće, nisu uopšte ni teške, skoro sve je džaba. To je poenta. Samo mediji treba prostor i vreme da daju sadržajima koji negiraju đubre. Jasno ga negiraju. I pokušavaju značenje i vrednosti da ustanove onako kako bi trebalo one da izgledaju jednom normalnom, izbalansiranom društvu, koje nema histerične ispade tipa Amerikanci svaki dve nedelje imaju ovakve masakre. Pa evo, samo od januara do sad je bilo 200 masovnih pucnjeva. Znači, kako da izbalansiramo sa tu novu digitalnu zajednicu koje se naša deca i unuci nalaze i gde oni se spremaju da preuzmu komandu nad planetom. Dobro, ali to moguće izbalansirati? Evo imate, kad već pomenjemo to društvene mreže, već zadnjih mesec dana inicijative od Amerike, Evropske unije za zabranu TikToka koji su napravili Kinezi koji taj TikTok ne koriste. Upravo tako. A koriste ga u stvari kao sredstvo upravo propagande. Mislim i te eksploatacije o kojoj govorimo o izrađivanju novca. Šta mi da radimo sad ovde? Konkretno posle svih ovih događaja. Mislim, prvo ljudi su uplašeni, roditelji, deca, zbunjeni, niko ne zna kako da se ponaša, šta da radi. Vi sad meni pričate kako mora da prevaziđemo taj jaz između nas analognih i njih digitalnih. Ali kako? Gledajte, ne može to preko noći. Mislim, jeste. Ovo što vi pričate divno zvuči. I treba da zvuči, ali ljudi treba to da čuju. Ali ko će to da sprovede u delu? Pa gledajte ko treba da čuju. I to je to. Vidite, mi imamo jedno društvo koje je prilično atomizirano, tako kažemo, čak možda i šizofreno. Stalno imamo neke dve suprotstavljene strane koje nešto biju, neke bitke koje su često potpuno besmislene i kontraproduktivne i štetne. I to gledaju te nove generacije i tako dalje. Gledajte, da krenemo sad redom. REM ne radi po zakonu. 60 godina. Ko je odgovoran da njega privede da radi pri zakonu? Taj treba to da radi. Ovaj tamo, koji daje taj sadržaj, koji ga ovaj neće da reguliše, zato što je to kao igra velikog novca, taj treba da bude ozbiljno sankcionisan za to što to đubre pušta. Jedno moramo to da kažemo. Moramo stvari da nazovemo njihovim imenom. To je đubre. Znači, gledajte, to suštinski menja paradigmu. Ako mi izađemo iz zablude, u našoj profesiji koja je dramaturgija, jedna od mojih struka, važi pravilo. Dobro, scenarijo da čujem. Da, važi ovo pravilo. Znači, tragedije, ne drame, nego tragedije, to je drama koja se završava onako, potpuno nije happy end. Nastaju najčešće zbog zablude. I to je Šekspir izuzetno lepo prikazao u Otelu, koji je u zabludi da ga žena vara i napravi masakra. Je li tako? Mislim, govorim to da bi se razumelo. Mi smo godinama u zabludi, da mi znamo mnoge stvari i tako dalje, i da ćemo da se provučemo. Ne možete vi kroz surovi kapitalizam da se provučite. Morate da ga odradite onako kako se on radi. A ne da bude varijanta ono kao exit ili guča. Mislim, čekaj, nemoj ili, provuci se tamo gde hoćeš da ideš. Dobro, mi smo od uvek bili ili. Pa, to je ta šizofrena komponenta koju bi jedna pozitivna propaganda trebalo da menja. Koje je nedopustivo da bude ili, bi trebao ovde da se praktično okupimo na istom zadatku, ali to je... Nemoguće. Pa gledajte, evo, juče su se već okupili mnogi ljudi koji se nisu okupili prethodnih dana, znači to je već jedan mali pokazatelj da tu postoji ta energija za podizanje svesti, tako da kažemo, i za menjanje značenja. Znači, ne mora sve da znači da smo mi neposredno u sukobu sa ovim komšijom, zato što ono, ovo mi je ovo. I to je to, ja kao hipik, ponavljam, govorim, ta ljubav, make love not war, i tako dalje, i tako dalje. To je bio jedna eksplozija te ljubavne energije koja je bila sasečena najbrutalnijim metodama, čak i ubijanjima na, sveći se na kampus imena univerzitetima, su ubijali studenti u Americi. Ma to u Americi od sredine 80-ih. A tek šta je bilo sa ovim crvenim brigadama u Evropi, i tako dalje, i suda. Bilo je i u Nemačkoj, i Evropi, i Kini. Ali gledajte, znači, ta moja generacija je prošla kroz to čistilište kapitalizma.
a to jeste veliko čistilište. Jedan veliki deo tih hipisa i hipika pobegu u Silicijumsku dolinu i napravio šta? Apple. Jobs je bio hipik. Napravio su Apple. Znači, postoji ta u mladim generacijama želja za inovacijom, transformacijom, ne samo sebe samog, nego uopšte životnog stila zajednice i značenja. Stvarno se vraćamo na to šta znači danas da ste vi pobednik u takmičenju u matematici, evo juče 16 naših pobednika u matematici, šta u ovoj kulturi to znači? Skoro ništa. Ko je objavio to? Samo politika. Pa, objavljeno je u Tanjugu, u vestima, tako da, je. Da, ali to se objavlja. Ali zašto je to tako? Pa zato ali mi ne tretiramo te vrednosti. Pa, zato sam vas to pitala kad sam pomenula i Kim Kardashian i sve to što su nam heroji ili idoli postali ljudi koji to zaista ne zaslužuju, ali da se ne lažemo. I ta popularna nametnuti pop kultura je oduvek bila optuživana da loše utiče. To su stalno, da, to su stalno ovaj, nalazi pa raznih... Jel? Da, da, upravo to. To su stalno nalazi ljudi koji upravo stoje sa strane i gledaju i, kako, i ubacuju u šestnesterac ono kamenčića. Ovi tuku se u šestnestericu, rade nešto konkretno, ali tako? Ovi ubacuju razne kamenčiće. Kamenčiće, ovi u stvari rade posao. Ovi rade posao. Tako da u suštini taj preokret koji se desio sa digitalnim tehnologijama, a sad preokret sa veštačkom inteligencijom koji će tek da se desi, koji će tek stvari da ubrza do mere koje ove stare generacije neće moći da prate. Jednostavno neće moći da prate. Šta ćemo onda da radimo? Ništa, opušteno. Samo opušteno. Nemojte prvo da budete uznemireni. Znači, Sad kad ste pitali svoje studente prve godine da li su trpili vršnjačko nasilje kad su bili u školi, rekli ste 80% je reklo da. Da. Tako je. I, ali pazite, oni su to rekli potpuno, kako kažem, pa to je normalno, to je rutina. Ne normalno za njih, nego to se normalno dešava. To nije nešto što je ekscesno. A jeste pričali o ovom što se desilo? Naravno. I? Pa gledajte, svi jesu iznenađeni samim činom tog masakra i samom, kako kažem, jednom krvavom tom bajkom. To je ludilo. Ali oni nisu iznenađeni time da je taj klinac to mogao da uradi. Upravo zato što su svesni. Jer i oni to imaju u svojim rukama. Te prisutnosti i, kako da kažem, jedne pristupačnosti nasilja na pritisak dugmeta i sveopštog nasilja oko njih. Pazite, ima znači i nasilje samog sistema, školsko govorimo, samog šireg sistema, samih nekih nastavnika i dece. To je znači nekoliko slojeva nasilja i oni su sad već na fakultetu potpuno okoreli. Šta sad? Mislite, nema šta da ih iznenadi? Nema šta da ih iznenadi. A šta ih u ovim generacijama. Ih zanima? Pa gledajte, njih zanima da šta... dođu, recimo, i na predavanje i neprestano uz predavanje oni bodu po internetu. Ali neprestano. A kod vas na predavanjima, izvinite, da, to može? Može, apsolutno. Pa to ne skreće pažnju, mi ih podstičemo da probaju da imaju koncentraciju, da mogu da podele koncentraciju. To je sad veština novog vremena. I drugo, instinkt, nova veština koja treba da se razvija. Instinktivno da predosetite šta vas čeka iza ćoška, šta je sledeći korak. I mi stalno pitate sad ovde, šta da radimo? Instinkt treba da uključimo. Ajde, po instinktu, šta bi trebalo, recimo, jedna vlada ove države da uradi instinktivno? Da bi se malo primirile strasti. Šta je to što treba da uradi? Znači, mora, ipak se uključuje mozak, mora se radi aktivno na tome, jer ove birokratske fore i ovo sve, ja tebi, ti meni, to je prošli vek. To je sve čak i 19. vek. I to je sve zaostalo. Jako se mi trudimo tu e-uprava, ovo ono, ne znam, hubovi, ovi hubovi, sve to dobro. Ali ovaj nam je školski sistem zaostao u srednjem veku, to ne može tako. Da, školski sistem ne može da se promeni preko noći. Mislim, može. Koliko je reformi? Pa, apsolutno može, jer dave ga sve te komisije, svi ti saveti, svi ti začaurini ljudi koji sede po nekim tamo kancelarijama i izmišljaju. To vam je ono kao kad vi vozite svoj auto i navikli ste da prolazite jednom ulicom i da vam se ujutru pojavi neka stvar tu na trotoaru od betona koja kao štiti nešto. To je neki tip u kancelariji, to je što dobro izgleda na tom mestu. I tu će pogine 15 ljudi. To je jedna svest koja potpuno nije funkcionalna. Jer ovo što naš radi sistem, on nije više funkcionalan.
Ne možete terati ljude koji imaju svo znanje ovog sveta na pritisak drugog momenta da uče, bubaju na pamet neke lekcije koje se više ne bubaju. One se dobijaju na izvolite, nego ih učite da budu instinktivni, da budu brzi, da budu bistri, da znaju da donose dobre odluke i da znaju da daju odgovore na prava pitanja i da znaju šta je pravo pitanje. Jer šta? Odgovori postoje svuda. Samo koje pitanje? To je trik ovog vremena. Koje vi postavljate pitanje? I onda odete na internet i dobijete odgovor. Sviđa vam se ili se ne sviđa? Sad, postavite pitanje veštačkoj inteligenciji. Pa nisu ni svi odgovori na internetu tačni. Pa koliko grešaka ima? Evo sad ja da uđem i da ukucam u Google pretraživač profesor Stanko Crnobrnja, možda mi izađe 1000 dezinformacija. Jeste, ali tu sad dolazi školski sistem do izražaja koji treba da vežba ljude da tu prave tu razliku i trening mozga i da to čuvenu medijsku pismenost znaju da primene u svom sopstvenom životu. I da mogu da prepoznaju neke stvari koje nisu, a to se vrlo lako i radi upoređivanjem raznih izvora i tako sada mi ne učimo sad kako se to radi ljude, ali to se tako isto vrlo lako radi. Dobre. To treba školski sistem da nauči decu u prvom razredu. I onda u osnovu razredu će da briljiraju od sposobnosti. A ne da im zabranjuju ovo, zabranjuju ono, zabranjuju. Sistem zabranja je potpuno silažisto suštinski. Pa dobro, da je kontraefekat, tu ću se složiti. Sad, mi možemo to sad da prepišemo? Ako već pričamo sad o modelu, uticaju medijske sfere gde spadaju film, serije, televizija, društvene mreže, razni sadržaji koji nam se nude, da utičemo. Poslije put kad smo nešto govorili kako je neki film uticao loše, negativno, bio je Joker, sećate se. Tako je, pričali smo o tome kada je policija izvodila decu iz bioskopa po Americi, po Grčkoj, zato što je bilo zabranjeno za mlađe od 12 godina i što je loše uticalo na omladinu, na te ljude koji se i dalje formiraju. Moje pitanje je za vas, da li je stvarno moguće da bilo šta što gledamo, to silno nasilje, pucanje, u toj medijskoj sferi da navedu bilo koga da učini nešto što se desilo ovde. O čemu su snimljeni filmovi razni? Pa gledajte, kod pojave... Nekako mi je suviše sve jednostavno. U savremenom nekom dobu od pojave sredstava masovnih komunikacija neprestano se nalaze, rade sociološke analize o tome kako ti mediji utiču prvenstveno najmlađe. Pa imamo i setove zakona i tako dalje. I sad ovako, sad ću vam reći šta je, znači, krunski nalaz tih silnih istraživanja. Znači, na jedan deo publike i mlađe i starije to može da deluje podsticajno da kopiraju i da se umešaju i da budu nasilnici. Na veći deo publike to uopšte nema nikakav uticaj, apsolutno nikakav uticaj, a na manji deo publike, onaj mali, totalno će da im postane obrazac kako da žive. Znači, ogromna većina ljudi ne prihvata to kao impuls, nego gleda više kao zabavu. I vi znate vrlo dobro da u Americi kultura se često zove... Gledano, vi kad gledate sadržaj koji se gleda i na koji se klikće i koji zarađuje... Jeste, ali otkud toliki kanali koji pokazuju prirodu, i to fantastične dokumentarce, pokazuju dečije programe, pokazuju umetničke programe. Dobro, otkud, je li to radi ravnoteže ili? Ne, to je zato što postoji ipak taj sloj koji nije mali, ljudi koji se bave medijima, koji nisu poklekli pred tim, ja stalo pomenem peti, šesti put, tim džubretom koje je napravilo opšti potop. E kako mi da se okrenemo to? Propagandom, nema druge. Mora propaganda. Sad ću vas pitati, navedite mi sad primjer. Sad vam da zadatak vlada da smislite tu propagandnu reklamu koja će da se vrti na svim medijima, koja će da, je li to prevaspita ili edukuje, ajde da ne budem gruba, da edukuje sve i ovu analognu generaciju roditelja i digitalnu generaciju dece. Tako je. Znači, gledajte, to se radi brendiranjem i parolama. Vi to vrlo dobro, znači, iz marketinga znate kako to ide. Vi, znači, parolom oblepite ceo glavi. Pa da li je moguće parolom to uraditi? Apsolutno, ako ste istrajni. Ne može to da bude kampanja. Potpuno jasno, ne može preko... Mora da se odluči i da se gura.
i da se gura, i da se gura, koliko i da se gura. Da se gura? Znate koliko se gurala ono smrt, fašizmu, sloboda narodu? Dosta se guralo, je li tako? Tako je. I ja sam nedavno bio u nekoj arhivi zvanično dopis ambasade, ministarstvu i dole piše smrt, fašizmu iz recimo 56. godine. Znači parola. I taj koji čita to, on vidi na kraju tu parolu. Znači svuda udarite parola. Zlo je to. Dobro je to. Mislim, govorim potpuno onako funkcionalno i praktično. Ako ta ministarstvo mišljenja, da kažemo, to je ministarstvo kulture i informisanja, ne uzmu za ozbiljno svoj zadatak, a njihov je zadatak upravo to, da oni propagandom šire kulturu i pozitivne vibracije i da suzbijaju negativne. To je njihov zadatak. I da nalaze voljne medije i da propisuju nove zakone koji će uvoditi propagandu. O kojima smo na neki način pričali na početku, Warholovskim, to su društvene mreže koje apsolutno su, jeste, vi imate, koliko vama puta dnevno iskoči baner od nekoga koga vi nikad niste znali da će da vam pošalje baner, jer jednostavno ima vašu adresu i ispali vam baner. Ali vidite ono prvu sliku. Vidite prvu sliku, znači treba da iskaču baneri opet sa jednom parolom. Dobar si. Ili tako nešto. Sad ja ne prodajem čitavu celu priču onako da ispadne kao da je to lako. Nije to lako. Treba neko se odlučiti to da odradi. Ovako kad pričate i kad vas ja slušam, to delo je kao da smo krenuli da pravimo neki novi projekat Beograd noću 80. godine, ali ako se vratimo u tu 80. godinu Stanku i ovu sad 2023. ništa nije isto. Ništa nije isto, sem mislim ljudi koji ovdje žive. Dobro, jeste, ali se sve promenilo. Tada je bila jedna ili dve televizije. Tako je, tako je. Tada nisu postale društvene mreže, internet, ništa. I zato bi propaganda ovdje odradila taj posao fenomenalno po svim medijima, je li tako? I pod, kako kažem, fokusiranim porukama, ono lično. Imate tačno veštačku inteligenciju koja prati šta vi, na primjer, radite i vama šalje jednu poruku. Sve sa to moguće. Da individualizujete propagandu. Bukvalno možete na laptopu, telefon da mu donesete njoj, njemu, da prinesete tu propagandnu poruku. I verujte, veliki sam ubeđenik u to da je to sistem balansiranja. Nije sistem da se tu apsolutno pobedi i ovi se svi poraze. Ali to je neki sistem balansiranja ovih značenja koje su postala potpuno usvojena da je nekoga, da vi šutnete u glavu iz čista mira na ulici ili nekom starijem u autobusu nećete da ustanete ili i šamarate vozača autobusa, ono, izubijate ga. Jer kao nije stao. I svi se prave blesli da vidite prozor. Tako. Znači, to treba da bude u propagandnoj poziciji. Ne šamaraj vozača. Mislim, do te mere je to došlo da mora tako. Dobro. Jer tako. Ne kolji i komšiju. Dobro. Kako treba da se ponašaju roditelji sa tim tineđerima, decom? Malo pre kada sam pomenula film Joker i da su izvođena deca iz bioskopa koja su bila mlađa od 12 godina, neka su bila čak i sa roditeljima. Da li treba da gledaju takve sadržaje? Ima dosta serija kao ova Damer koja je bila na Netflixu. Pa smo se sad, kad se ovo nama desilo, što se desilo 3. maja, prisetili i knjige i filma, moramo da razgovaramo o Kevinu koji priča o jednom masakru u Americi u školi, u stvari o tragediji celog društva, uključujući tu porodicu, odakle je to dete izašlo. Da li gledati takve sadržaje zajedno sa decom, pa pokušavati kroz taj razgovor da se nešto objašnjavi, da se premosti taj analogno-digitalni jaz ili ne? Mislim, šta vi svakako kao profesor je, to treba kažete? Da bude dijalog. To treba da bude i dijalog. I da li bi trebalo takve filmovi bilo šta sad prikazivati, o čemu razgovarati, o čemu biste vi na kraju krajeva razgovarali sad da vas pozovu u školu Vladislav Ridnikar da odete u 7. razred? Ja prvo bi video u celom razredu ko je priključen na koje mreže. Jer danas, u toj generaciji, vaš identitet je gde ste priključeni. To čini vaš identitet. A vaša zajednica je neko koji je iz Japana, koji je iz Nigerije, koji je iz Irske, koji je iz Hrvatske, koji je iz Rusije. To je vaša zajednica. Tu ste priključeni. S njima vi komunicirate mnogo jasnije nego svojim dedom i babom. Oni nemaju pojma šta vi radite tu. I ni ne razume. A čekaj, moraju da komuniciraju s dedom i babom? Kako će da komuniciraju? Moraju. I te kako moraju. Dobro. I sad šta? Ideja je u tome da
Rekao sam na početku, starije generacije treba da naprave ozbiljna koncentracija i napor i fokus prema mlađim generacijama. Pa kako će da naprave kad ne razumeju? Pa to znači večernja škola opismenjavanja za deke i bake na ovom kanalu ovde ono. Kurs društvenih mreža i engleskog jezika. To. Upravo to. Ali naravno da su roditelji tu jako, jako važni i mi u našoj doktrini predajemo o dečijim programima, postoji, znači, ustanovljeno da te programe za decu ili koje nisu namenjene deci je dobro da se gledaju u prisustvu porodice, odnosno roditelja, da bi oni objašnjavali neke stvari koje možda deci drugačije znače nego, i da tu dođe do dijaloga. Jer su deca sada u godini broj 4, kako da kažem, informisana kao neko ranije od 70 godina je mudrac koji ide i ima punu glavu mudrosti, to je klinac od 3 godina, ima sutru mudrost na 50 dugmeta. A šta kažete roditelju koji kaže, ma ne, moje dete to nikad ne bi uradilo i obično roditelji beže od svih loših stvari koje rade njihova deca, ja dobro poznajem svoje dete. Pa to je već za psihologe pitanje i to je stalna priča. U svim vremenima, i analognim, i digitalnim, i tako dalje, roditelji su zaštitnici u izvesnoj meri. Ili su slepi i ne vide svoju sobstvenu prvu ličnost, pa znači bila. To je, ali mi smo mislili da jeste. To je zabluda koja je dovela do ove tragedije. Ja sam malo pre rekao, upravo ta zabluda da je škola sigurna dovela do ove tragedije. Nije ni bila. U moje vreme nije bila sigurna, a bila je sigurna. Jer nije bila sigurna upravo zbog vršačkog nasilja i zbog nasilja i roditelja i nastavnika prema deci. To nasilje mi ne smemo da ignorišemo. Ono postoji vekovima, postoji decenijima, postoji i sada. I oni baštine to nasilje. I sad, oni koji su, da kažemo, inteligentniji, oni su koji su sposobni i tako da to mogu da apsolviraju i da to prihvate kao deo realnosti, a ovi drugi se povedu za time i postane im to obrazac. Kao da je nasilje to što treba da bude. Tako jeste, to jeste. Gledaju ovo, gledaju ono. Vi pogledajte samo taj profesionalni sport, kako to izgleda. Pa i to je jedna vrsta nasilja. Pa ovo, ne samo sport, nego govorim o navijaštvu. To je tek nasilje, tako, koje je potpuno društveno prihvaćeno, ničim sankcionisano tu i tamo nešto. Recimo, Amerikanci imaju obrnuto značenje. Kod njih, da li ste čuli ikada je bio masakr na fudbalskoj utakmici kod njihovog fudbala? A još uvek, a kako su oni uspeli 100 godina da to drže bez jednog masakra? A to je šta? Entertainment. Za njih je to entertainment. Za naše stadione to je mesto čega i slivanja ogromne količine ljubavi, mržnje, nasilja. Pazite taj miks. Vi obožavate ovoga, mrzite onoga i spremni ste da onoga ko mrzite da ga spržite. A ko u filmu? Ko u filmu, dobri momci, loši momci i šta, na kraju... I šta baštine ti klinci koji vide taj večiti sukob kao partizana i od sutu trulež koji je u ta dva sistema sportske u državi tako tavori traje i nameće te obrazce, te nasilnosti, da sam ne spomenjamo, šta su otkrili u prostorima partizana. Mislim. I to sad teca gledaju. I te će vapčiti, sve oni te gledaju. Tako da u tom smislu oni baštine jednu novu herojsku epohu, gde oni treba budu heroji da bi tome odoleli. To je poenta. Kao što je recimo Gavrilo bio žrtvenik i heroj. I to ne govorimo ovako kao nešto epski, nego jeste, on je svesno se žrtvovao za slobodu svog naroda. Tako će i ovde svesno da se žrtvuju klinci za čišćenje interneta i za slobodu svog naroda i za internetskog naroda i za uvođenje novih značenja za određene ustanovljene nasilne radnje, principe i stanovišta. To su ta deca koja će to morati da iščiste. Ne mi. Mi samo treba da pomažemo. I treba da se rasteretimo toga šta mi da radimo, šta. Oni će da urade. Oni će da urade kad malo odrastu, kad budemo 18-19 godina, oni će to da raščiste. Ko će koga i kako kome. Kako će izgledati policija za 10 godina, to će biti oni u policiji. Tako da hoću malo da ublažim brigu, jer tako, s tim da uvek imamo tu fusnotu, prihvatili smo kapitalizam, prihvatili smo eksploataciju, pazite samo da vas neko ne dotuče, eksploatišući vas. Evo, ovo su posledice. Postavili su mnogo pitanja,
odgovori smo neke načelni dalo, ali ovo je samo početak. Dugo će nam vremena trebati da ovi baneri dobri vaši daju efekt. Da, upravo da počnu da iskaču i da se voze po autobusima i ne znam nije gde i tako da. Stanko, hvala vam puno što ste bili gost kulturne emisije Tanjug televizije. Nadam se da smo... Pa pričali smo, ali mislim bilo je tu nešto što... Pa bilo je nekih dobrih ideja. Nadam se da nas je neko čuo. Hvala vam još jednom. Bio je to profesor dr. Stanko Crnobrnja, reditelj i profesor na Fakultetu za medije i komunikaciju. A mi se sa nekim novim pričama vidimo za nedelju dana. Ostanite u Stanjugu.